Može, može, nego smo očistili malo pa može. Pao je prvi sneg u 2023. godini na Goču. Bele pahulje počele su da padaju juče popodne i do danas napravile snežni pokrivač od 30 cm. Vlasnik skijališta Mali princ iznenadni sneg nije dočekao nespreman. Danas smo krenuli sa skijanjem, konačno. Znači prvi put danas za ovu godinu, odnosno prošle novu. Koliko ima skijaša? Pa skijaša ima oko stotinak, ali kao i svaka priprava, prvi dan je malo otežano, vršimo sad ove nedostatke, ispravljamo da sutra dan još bolje to krene i tako to. Koji su ti nedostaci? Pa recimo gume za decu, onda skije da se našteluju prema dolazku dece, recimo da se primeti šta najviše od publike dolazi, da li deca ili odrasli. Ljubitelji zimskih sportova nisu propustili priliku da skije i sanke upotrebe sada kada su se stvorili idealni uslovi. Danas na stazi Mali princ neki su skijali, drugi su se spuštali kliskom, treći sankali. Posetioce iz Beograda prvi sneg je prijatno iznenadio. Prošle godine smo bili prvi put, bilo nam je lepo, odlučili smo da ponovimo. Kako vam se sviđa ovde, skijanje, sankanje? Pa dobro, za sada je ok, s obzirom da je noćas pao prvi sneg, očekujemo da će biti još bolje narednih dana, tako da eto, nadamo se da ćemo uživati i više. Kako je danas pao je prvi sneg, kako se osjećaš? Iskreno, jedva sam čekao, zato nismo ovde toliko dugo, a i nećemo toliko dugo ostati, pa sam se brinuo da li će doći sneg, ali ovo je super, stvarno. Jel voliš da skijaš? Obožavam, iako sam početnik, nisam, ovo mi je drugi put u životu da sam skijao, super je. Zimska služba održavanja vredno radi svoj posao. Ekipe dežuraju da bi svi putni pravci ka Goču bili prohodni. Čistili smo znači juče popodne, noća su dežurali ekipe, evo sad su se išle do banje da se dopune agregatom pa se vraćaju, tako da novi put Goča je prohodan. Zamoljavamo vozače da koriste zimsku opremu, odnosno obavezno zimske pneumatice i nije loše da se imaju i lanci u gepku. Za čišćenje gočkih zaselaka zadužene su mesne zajednice. Dobili smo im po mesnoj zajednici zaduženja, ljudi sa traktorom, tako da je sve prohodno. Čuli smo se s ljudima, svi i rade svoje deonice, tako da je sve prohodno. Iz zimske službe održavanja kažu da imaju dovoljno agregata. Prošle godine nabavljena je potrebna količina, tako da do Vrnjačke planine možete da stignete sigurno i bezbedno.